Ja sam Irfan Vusljanin, dolazim iz Novog Pazara. Drago mi je da sam u Pirotu. Ambicije moje i ambicije kluba su se poklopile, tako da smo se brzo dogovorili. Ono što sam video u ova dva dana jeste da su sve stvari veoma pozitivne oko kluba i u klubu, tako da ja ću dati sve od sebe da se što pre uklopim i pomognem Radničkom da ostvari dobre rezultate. Ja sam sarađivao i sa Žiletom i sa Čikijem, tako da smo veoma dobri prijatelji. Sarađivali smo u dva kluba, tako da se veoma dobro znamo i on je bio jedan od tih glavnih što sam ja danas ovdje. Ćira.